Problem u ovoj priči je što postoji opasnost da nam i pored toga što smo, nadamo se, dosta kredibilna emisija, nećete verovati. Ali, iako nam ne verujete, ovo što ćemo vam sada reći nema nikakvih problema. Jer iskreno, nismo ni mi verovali kad smo videli i bukvalno nam je trebalo neko vreme da shvatimo šta nam Boško Starčević, a ovo se nalazi znači između Surduka i Belegišove, Rasnik priča. Jer ovo što se trenutno vadi su jednogodišnje sadnice jabuke. E sada, što sje, što onima koji nisu voćari među vama, to i nije nešto impresivno. Sadnica ko sadnica, ima koren, ima grane, ima neke pupoljke lisne, ali ima i neke pupoljke cvetne, dobro. Međutim, oni koji su voćari znaju da je ovo što vide veoma, veoma zanimljivo. Dakle, da se razumemo, to nije knip sadnica. Starčević inače ima i te dvogodišnji knip, ali ovo je jednogodišnja sadnica. I pogledajte samo koliko tu ima lišća. Evo, cijela jedna ekipa ljudi angažovana da skida lišće. Biljka je toliko jaka da hemijska defolijacija ne može da se izvrši, nego moraju da prolaze radnici, a inače ovde ima nekih 10 hektara površina i da ručno skidaju lišće sa stabljika. Inače, kad smo mi došli na ovoj mašini za vađenje stabala, koja je inače veoma zanimljiva, to je kopija jedne zapadne, spao je kaiš, pa nismo tačno mogli da ovako snimimo, baš kad se vade stabla, taj kaiš treba da prihvata ta stabla, pogone ga hidro, motor i tako dalje, ali kasnije ćemo o tome. Na svu sreću, to je već bilo dovoljno stabala izvađeno da se ispoštuju kupci, sadnica, pardon, ne stabala, dakle sadnica, koji su došli iz Stavankuta da kupe jabuku. Pa nešto smo kasnije počeli, ali bilo, velike su padavine, bile oko 150 litara je palo zadnjih 70 dana i kasnimo nekih 10 dana, tako da smo tek počeli pre nekoliko dana da vadimo sadnice. Nećemo završiti 20 dana sigurno još narednih. Najmanje? Da. Mislim, vadit se mašinski, ali ovi štapići se vade... Dobro, eto, to vjerojatno zovu mušterije, ali resim na drugu stvar. Da, resim na drugu stvar. A to je, koje je kapacitet tu, koliko uopšte ima sadnica, koje su sorte, šta je u pitanju, vidimo, ovo je baš velika površina, neobičajena za ovaj deo Vojvodine, i koje sorte, koje podloge, kako se vadi, kojom brzinom, kako to sve funkcioniš ovdje? Pa, podloge su uglavnom 95% holandske, smo prešli na holandske podloge, jer su jednostavno bolje, jesu skuplje, ali i kupci to više zahtevaju i sve više nego u odnosu na domaće. Proces proizvodnje traje godinu dana ili dve, u zavisnosti da li su knip sadnice ili jednogodišnje. Ove godine smo napravili taj novi proizvod koji je tek počeo u Italiji, prošle godine se proizvodi, a to su jednogodišnje sadnice sa prevremenim granama. Jednogodišnje? Da. Aha. I odlično su, odličnog su kvaliteta, čak su bolje ispale nego italijanske ili holandske i tako dalje. Evo, mogu i da vam pokažem kako to izgleda. Možete, evo, pokažete slobodno. To je, znači, evo, vi tvrdite da je to jednogodišnja sadnica? Pa ne tvrdim, sigurno je tako, da. Dobro. Da, evo, to je podloga, koren može biti i bolji čak nego na ovoj, ali evo, vidite. Dobro, tu smo uzeli slučajno, evo, imate ovde, imate jednu boliju, ja mislim, tu dole. Da, možeš uzeti ovo. Ali dobro, sve su one slične tu negde. Da. Pa, slušajte, dosta vam zvoni telefon s obzirom na situaciju s jabukom. Sad ću ja to da isključim. Naravno, reći samo, molim vas, što se tiče tih jednogodišnjih sadnica. Dakle, zašto, kako ste uspeli da dobijete prvo sadnicu tog promera, ko je to promer, koliko je to grana, evo, ja tu sadnicu da vidim, ja bih rekao da je dvogodišnja. Jeste, da. Znači, tako izgleda. Da, izgleda kao dvogodišnja, čak možda i bolje, ova izgleda i bolje. Pa ništa, program, ono, ide mnogo hrane, ide mnogo hormona. Mislim, sve mora da bude u minutu, ono, bukvalno. I kad se sve to uradi, stvarno, sad mi ne znamo da li ćemo svake godine ovo da postignemo ovakav kvalitet. Aha. Jer nam je prva godina proizvodnja, ali nadam se da hoćemo da... Koje je to klasa sadnice, kako se računa? Pa ne, mi prodajemo, bukvalno, ne klasiramo ništa, sve prodajemo, bukvalno 90% prve klase. Samo one najgore... im ne isporučujemo, to im damo kao rezervne, kao sadnice. Ali, prosto kad gledaj, evo ta sadnica, evo realno, gospodin Starčević, neko bi rekao kako možda dobije ovoliki broj grana na jednogodišnjoj sadnici, jer svako kaže jednogodišnja je štap, je li tako? Da. Mi vidimo, vi ovde imate već, koliko ja vidim, možda i grešen, cvetne pupoljke. Ima, da, ima dosta cvetnih pupoljaka, na ovo je evo jedna, dve, tri, ajde ovo da kažemo da nisu. Na nekima ima i više, evo četiri, ova ima četiri. Da. Tako da, ne znam da vam odgovorim na to, kažem, mi smo to radili. Prošle godine sam ja imao taj program da krenem u isto vreme kao i oni, kao i Italijani, ali se nisam usudio, a ove godine smo probali nekih 50.000 i ispale su odlične. A šta znači taj program kad kažete program? Kako je to džubrenje? Kakvi su to hormoni? Šta se, s čim se to tretira sadnica da može tako dobro da izgleda? Pa sad to ne mogu sve da vam kažem, jer kao to je poslovna tajna. Kao, tako da to ne mogu sve da vam govorim, uglavnom mnogo više posla nego što se radi klasično.
To mogu da vam kažem samo. Da. Ako koza laže, rog ne laže. Dakle, da pogledamo krupno, imate koren, to je ta holandska podloga, imate spojno mesto, to je ovo sa najlonom i vidi se gdje je napravljen rez na mestu gdje je odrezana plemka i to je to. Pogledajte grane, sve se vidi, nema to. To je dakle jednogodišnja sadnica na jednogodišnjoj podlozi. To je ono što se do sada kupovalo kao štap, a sada to nešto ima cvetove i daće plod u drugoj godini života, odnosno ima cvetne pupoljke. Da izvinite, to je jabuka koja raste kao kupus, jer i kupus ili repa daju plod u drugoj godini života. I to je to. S čime ih je prsko, sa čime je radio, Boško neće da kaže. I odmah da ne bude da smo, a nikad ne bismo bili nešto oduševljeni bilo čime, a da stvarno nismo, iz bilo kog drugog razloga, sem prosto jer je tako. Eto, Starčević, inače divan čovjek, veoma zanimljiv tip, ali mala kritika, nije nas, da nas je makar čašicom rakije poslužio ili tako nešto, nego ništa, ni voda. Šalimo se malo naravno, ali stvarno uradio ove sadnice, alal mu vera, i to ne pričamo iz bilo kog drugog razloga, nego su stvarno dobre i to izgleda svetski. Dakle, šalimo se malo na naš i Starčevićev račun, nije nama do rakije, da vam pravo kažem, imamo oko tonu sopstvene, ne prodate, ali sadnice jesu svetske, to je ono što je bitno. Za Jabukovaču ćemo s ovom cenom padalice lako. Nego sada se tu postavlja drugo pitanje, a to je kada dobijete ovakvu sadnicu koja je jednogodišnja, koja je praktično već formirano kao neko drvo, šta raditi sa njom? Kako da se to reže, da se ne reže, šta da se radi sa tim cvetnim pupoljcima? Kažem, ono, bukvalno ja mislim da ona u sljedećoj godini, znači jednu godinu da se posadi, sljedeće godine možda ima 8 kg komotno, 7-8 kg. Jasne. Ako bi se ovo dobro odgajilo jedne godine u voćnjaku. A to je sad, mada šta tu, prosto, to da izvinite, izgleda kao da treba se reže, mislim. Pa da, treba to... da se ovo reže, na primjer, pa ne treba ništa skoro, treba samo, ja kad bih ovo rezao, da. Orezao bi vrh dotle i orezao bi, na primjer, ovu granu koja je strma, ako bi neko hteo da povija, ne treba ništa se reže, treba sve da se povije. Toliko su lepe i tanke. Možda bi ova mogla da ode i ova. Ako bi se i ona povila ovako, ne bi trebalo ništa da se pipne, samo kraj. Eto, i to je to. Ništa, jasno. Bukvalno nema da se radi. Sjajne sadnice, to je najvažnije. Recimo, koje su sorte u pitanju i koje su podloge u pitanju? Pa, ovih 50.000, tako reći, 90% smo prodali smo unapred i to su ljudi koji su naručili oni šta su želeli. Ali, uglavnom, tu sad ima neki novi klon Fujija, koji se boji u ravnici, to je dosta zastupljeno u prodaji sada. Mm-hmm. Ima novi klon Ajdere, da i tako. Ma to svejedno šta i kako su i koji klonovi ne možemo dobijemo, to je duga priča. Ali šta je sad ovdje paradoks u neku ruku? Boško Starčević je napravio možda najbolju sadnicu jabuke u Srbiji u najgoroj godini za sadnju jabuke. Pričamo o jednogodišnjim sadnicima. Deo sadnice će možda biti prodat u Rusiji, ali prodaja sadnice tamo inače ide sve teže. Problem koji je nastao je što je 99% rasničara u Srbiji odlično i pošteno. Ali ona 1% je držao neku količinu izvoza za Rusiju i recimo da i nije prodavao najbolje sadnice Rusije. Do te mere da Starčević kaže da mu je neki Kazahstanac rekao da ne želi sadnice iz Srbije ni da su džabe. Dobar glas daleko se čuje, ali loš još dalje. Zbog jednog malog broja neodgovornih pojedinaca izašli smo na loš glas i zato je našim dobrim rasadničarima, a mnoge odlične ste i vidjeli u našoj emisiji, osim Boška, evo i ovaj naravno, ali i druge rasadnike u Kruševcu i Trsteniku, sjajni momci, dakle, perfektan sadni materijal, međutim, problem, isto koji sa prodajem jabuke, je, dakle, taj neki loš glas u Rusiji. Starčević je inače i sam proizvođač konzumne jabuke i voćar. Pa izgleda onako kako smo očekivali, to znači da Rusija sadi sve više, čak imamo neke kupce koji dolaze sad za neki dan iz Rusije za sadni materijal. Ali to je odavno da će jabuka postati berzanska roba, da u Rusiju nećemo u stvari izvoziti više, sve manje i manje, što smo i znali već nekoliko godina. Da. I treba da se prilagodimo i da prodajemo jabuke po 30-35 centi koliko prodaje i cijela Evropa i svet. Mislim da je to neka realnost koja nas stiže. Ono je bilo kao da si na nagradnoj igri, kad su bile sankcije. Prestalo je. Da, prestala je nagradna igra, da. Tako da je to neka realnost, nije ni normalno da zaradiš, mislim lepo je, ali da zaradiš 15-20 hiljada po hektaru, mislim da je stvarno mnogo. Tako da. Evo, vi ste sad bili u Rusiji, znači tamo ste dogovorili dolazak Rusa vezan za kupovinu sadnica. Da. Šta vam oni tamo kažu, šta kažu na sadnici iz Srbije, šta ovako realno pričaju, kako vam izgleda cijela ta situacija oko prodaje sadnice? Mi smo učestvovali na sajmu, imali smo tamo štand. Bilo je malo posvetilaca zbog korone, znači je bio pun pogodak, na primjer, da je bilo posvećeno, ali s druge strane, kad čuju da smo iz Rusije, mi smo baš ovakve... Mi ste iz Srbije, da. Da smo iz Srbije, da.
Mi smo baš ovakve odneli uzorke, bukvalno su bile bolje od italijanskih jednogodišnjih, sigurno, na sajmu tamo bilo i Holanđana i Italijana na tom sajmu i Rusa sa rasadnikom. I stvarno su naše bile kvalitetnije i uđemo u priču i održali smo nekoliko sastanaka, ali stvarno nemaju uopšte poverenja u nas kad kažemo da smo iz Srbije. Kažu da godinama su ranije uvozili i čak i uvozili iz Srbije sadnice i u Kazahstan i u Rusiju naši rasadničari, ali da su imali probleme kasnije u petoj, u sedmoj godini zbog virusa i tako dalje. Onda su im slali takođe i druge klonove nego što su stvari trebali da im pošalju. I sada džabe, vi kad odete tamo, oni vas gledaju kao nekog iz Srbije. Pa jeste, treba će mnogo duže vremena da oni steknu poverenje. Sad dolazi prva ta neka poseta, pogledat će ovo kako radimo, vidjet će uživo, možda ćemo nešto napraviti, možda ne, stvarno ne znam. A to je cijela ideja, da oni odmah dođu da vide robu ovde i ako im se sviđa da kupe. Tako je, da, da, da. Mislim, mi stvarno ne lažemo, sve su te podloge, te iz Holandije, čak kupujemo neke kvalitetnije. Mislim, ono, nema bukvalno bolesti ni na jednoj biljci ovde. Šta da radimo, gde smo, tu smo, kažemo, zbog 1% njih, a srpski rasadničari su odlični u 99% slučajeva, ali eto, dovoljan je 1% da upropasti posao. Šta je tu, Starčević čeka Ruse da dođu i da vide i možda da kupe, a do tada deo sadnice je već prodat, ali s obzirom na količinu, nedovoljan deo. Cena je već pala maksimalno spram Evropske unije, Srbija je daleko jeftinija i Starčević kaže da prosto ne može da ispusti jer nema gde. Ovakva sadnica čak u lošijem kvalitetu u celoj zapadnoj Evropi košta oko 3 eura, a mi to sad prodajemo ovim ljudima koji su naručili unapred 1.7, 1.8. I to je to, mislim, ono, tu i ne može nešto mnogo da se spusti, ja, mislim, ono, prećemo da prestanemo to da proizvodimo. A dvogodišnje sadnice? A dvogodišnje prodajemo po 2.7, 2.8, koštaju nas 2.2, na primjer, u proizvodnju, ako su na holandskoj podlozi, tako, a dve godine traje ciklus. Tako da mislim da nema uopšte prostora više za spuštanje. Niti za neke pregovore. A napolju takve iste sadnice, isto u zapadnoj Evropi, koštaju 3,5 pa na više. Biće žalosno ukoliko Starčević ne nastavi s ovim poslom, jer ovo što radi je odlično, ali kažemo najbolje sadnice, najgore godine. Malo smo se i šalili u prilogu, ali eto, od muke šta ćemo. Čak i da se od ovih jednogodišnjih sadnica naprave knip sadnice za do godine, a to je neka poslednja opcija, opet to nije racionalno. Ali šta je tu je.